Dimitri Poljanski izjavio je da je Ruska federacija saglasna sa govorom šefa srpske diplomatije, a onda je došlo do prekida prenosa. Prenos sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o Kosovu i Metohiji prekinut je u trenutku dok je govorio predstavnik Rusije Dimitri Poljanski. On je prethodno izjavio da je Ruska federacija saglasna sa govorom šefa srpske diplomatije Nikole Selakovića. Predstavnik Rusije govorio je pre prekida prenosa da nepoštovanje od strane predstavnika Albanaca sa Kosova i Metohije koji su u sednici prisustvuju personalno. Morali smo da napravimo pauzu da bismo raspravili nastalu situaciju. Ruska federacija i većina država Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija ne priznaju nezavisnost takozvanog Kosova, prikazivanje zastave nepriznatog entiteta nije prihvatljivo, rekao je Poljanski. On je istakao da je Ruska federacija saglasna sa govorom šefa srpske diplomatije Nikola Selakovića i upozorio na zahteve lažne države da se ujedini sa Albanijom.